I zdravo svima, u ovom klipu htio bih specijalno se zahvalim na 1200 subscribera, ljudi, nisu to neki subscriberi odmah da kažem, ali htio sam da se zahvalim jednostavno, znači hvala svi koji ste mi subscribeovali, koji ste mi dali like, koji ste mi dali dislike, koji ste komentarisali nešto ispod klipa, koji ste delili video, šta da kažem ljudi, hvala svima, znači nastavit ću i dalje da snimam klipove. Zašto nisam napravio zahvalnicu do 1000 subscribera? Zašto? Jednostavno, ne znam, nisam, znači. Tako jednostavno, mislio sam da napravim na 1000, ali nisam htio jednostavno šta svi prave na 1000, a ja da napravim neki izuzetak da napravim na 1200 subscribera. Znači, jeste, odmakli smo sad, imamo 1263, tako nešto. Još malo će 1300. Pa ćemo morati i na 1300 prema specijalni video, šalim se naravno, nećemo. Tako da, šta bi mogu još da vam kažem. Da, dobio sam dosta pitanja kad će nova epizoda Far Cry 3, znači snimio sam 22. epizodu i editovao sam i renderao sam u premijeru, znači bit će uskoro. Šta bi još mogu kažem, šta bi još mogu da kažem. Da, mogu bi da vam kažem da... Malo sam se zbunio. Mogu, šta bi još mogu da kažem, bre. Da, da se približavamo u igrici Far Cry 3. Od 38 misija ostalo nam je još 5. 33 smo prešli. Tako da, polako se bližimo kraju. Ako vam se bude svidjelo taj serijal ceo Far Cry 3, znači pogledat ćete do kraja ili nećete da pogledate, znači kad budem izbacio zadnju epizodu, ja ću da vas pitam na Facebooku da li želite i dalje da snimam Far Cry 3, ali snimat ću nešto vezano za Far Cry 3 map editor, neke tutoriale, tako nešto kako ja pravim i editujem mapu Far Cry 3, tako da, bit će nam to zanimljivo. Šta bi još mogu da vam kažem, da, naravno, Watch Dogs snimio sam 11. epizodu, uploadovana je i već je online na YouTube, tako da možete i to da pogledate. I, šta da vam kažem, ljudi, nastavljam uvek kao po staro, kao i do sad, tako da, hvala mi još jednom, nastavit ćemo i dalje da se družimo, i tako dalje i tako bliže. Dule uskoro na YouTube stiže, šalim se naravno. Tako da, to je to ljudi, šta da kažem, i vidimo se.